po dani, budim se oko 8. 8 na večer se budim, ono, 2 sata sam odspavao, od 6 do 8. Budim se i dva viewera su mi napisala, jedan na Discord napisao, drugi napisao, tek pa, sad ću vam pokazati i poruku. Napisao mi je lik. Evo gledajte šta mi je napisao. Napisao mi je, znači, 8. jebate to bilo. Brate, zakačio ti je neko auto i to pofino. I još mi izvao. I ja ovo sam napisao, trolaš me. Ono kao, trola me lik. I ja ulazim ljudi na Instagram i još jedan mi na Instagramu napiše, zakačio te neko na parkingu. Ja i njemu napisao na fazon, trolaš me. I kad sam ovo na Instagramu napisao, on mi odmah odgovorio, ono kao, boga mi nije trol, nego fakat ono, zakačio te neko. Ako treba otići, uslikat ću, pošto tu, ono, u blizini sam. Aj reku, molim te otiđi, uslikaj. I ono, čim je on rekao, boga mi ono, ne trolam. Ja izađem ljudi vani ispred zgrade, bukvalno sam ono parkirao. Kad ono fakat neko me zakačio. E sad nisam uploadao ni jednu sliku, ali ček da nađem. Samo da show vam sličicu. Uploadat ću je na Discord. Zakačio me neko ljudi na parkingu. Zamislite, na parkingu me neko zakačio. Ja ne znam kako je uspio ovo lik, jer ono fakat ima 2 metra. Ono, da prostora da me zaobiđe, ne kontam fakat kako je uspjelo nekom ovo. Nađi neku sličicu lijepu. Evo. Halo, hvala na jednom eliksiru. Thank you very much. Ček samo da show vam sličicu. Wondery. Open original. Evo je u full screenu ljudi. Evo šta je te. Ovo mi je sve izgrebo, znači i ovo ovdje mi je, čak mi je ovo slomio. Ovo je ovdje slomljeno, ljudi. Slomio mi je pola ovog, znači izgrebo je čitavu stranu, ovo je sve ovdje izgrebano. Ovo je odlomio, znači ovo je ovdje, znači sastavljeno s ovim. Odlomio ovo i ovo je ovako vislo kad sam ja došao. Prvo sam mislio, kad sam ono tek prvi put vidio, rekao, možda je neko pokušao ono ukrast, ali ne može se ovo tako lako izvaliti, to je fora. I onaj... Jesi našao ko je? Fora je što nema kamera tu. Ispred zgrade sam parkirao, ono jebi ga. Ono, šta sad? Rada, tražim, ono, parking s kamerama svaki put. Ono, ne bi nikad se ponadao da će me tu neko udarit, razumiješ? Ono, baš je glup fazon. Možda, čak sumnjam da me namjerno udari, jer ono, nema šanse da je neko toliko glup da ono, ne može me zaobići fino. Tako da ovo mi je sve isparano ovdje. Pokušao sam nešto ono skint. Malo sam iskinuo ovih parnica. Sreća ovo nije puklo. Čak ovo sam novo kupio jer mi je neko već bio onaj sjebo. A uglavnom šteta je neki 250. Možda s 250 eura se može i napraviti. Realno šteta. Ali sreća ovo nije puklo. Ovu rešetku sam novu uzeo prije godinu dana, evo. Možda manje, nije manje. Prije pol godine sam uzeo ovu novu rešetku, bila je 100 eura, tačno. Sreća pa nije nju slomio. Ali ono, mogo je slomit, ne znam kako nije uspio, mogo je slomit. Ali ovaj mi je, čitava mi je strana isparana sad. I ovo ovdje je napuklo, tako da ono. Ne znam sad da li se mora čita ovaj, čitava karambolka. Kako se zove uopšte ovo? U januaru sam uzeo, da. Da li se mora sve mijenjati ili ono, ne znam, nemam pojma, fakat. Ali ne znam ko je udario, ne znam se ništa, pobjegao je uglavnom lik sa mjesta nesreće i ono.